Je li istina kad radim botoks da moram da držim glavu podignuto, da moram da spavam na podignutom uzglavlju? Pa ne, naravno, ne morate da držite glavu podignuto i da spavate na podignutom uzglavlju. Neke studije su pokazale da botoksu treba otprilike 4 sata da se veže za taj spoj nerva i mišića i ja svojim pacijentima najčešće kažem nemojte samo dodirivati mesto uboda. Dobro, a kad ga radim jednom, znači moram do kraja života da ga radim. Ne morate ga raditi stalno, znači jednostavno vratit će vam se sve na staro, kao što je i bilo onog trenutka kada prestanete da koristite botoks. Botoks je zaista jedan dobar neuromodulator i ja ga u svojoj praksi koristim svakodnevno. Dobro, botoks je otrov, šta se dešava ako ću se ja otrovati ako ga koristim? Izraz botoks jeste botulinum toksin. To je najčešće korišćena nehiruška procedura koja se svakodnevno koristi u našoj praksi desetine pacijenata. Da je botoks otrov, verujte da bi novine bile pune raznoraznih članaka i skandala i horor situacija. Botoks se koristi, siguran je, znači ono što je zanimljivo u našoj zemlji je registrovan kao lek. Jo, čoveče, šta sam ja čitao po nekim sajtovima? Što te ranije nisam poslušao? Čujete šta kaže? Trebalo je ranije da me posluša. Budi pametan, poslušaj me i zaprati.